Znači sada ostavi like i sutra ujutro kada se probudiš dobit ćeš najjaču snagu, znači bit ćeš najjači, ali samo netko od vas će dobiti tu jaku snagu, zato ostavi like i saznaj sutra ujutro. U 2035. godini kiša ubija 90% ljudi na svijetu, jedna kap jednako smrt. Svi posjetite moj novi kanal na kojem sam objavio taj video u 10 minuta prepričan. Danas ću vam pričati o filmu The Rain. Sada želim da vidim ko će na tom videu prvi u komentare napisati sa svojim nosom hashtag volim filmove. Nekoliko ljudi koji budu među prvima dobit će posebno iznenađenje, tako da požurite sada. Česte ljudi, evo nas u novom videu i danas kao što možete vidjeti po naslovu videa tu sam sa svojim prijateljima i danas smo kupili napitak, za šta je ovo napitak? Za snagu. Za snagu, siguran sam da je netko od vas bio htio biti najjači na svijetu, znači da uzme šaku i da sad opali nekog i uništi ga odjednom, znači da ga prebije. Tako da, pomoću ovog napitka kojeg je jako, jako malo ostalo, zato što smo ga prosuli kad smo išli putem ovdje, sada ću ja prvi, ko će od vas prvi? Ajde ja ću prvi, zašto sam ga, ja sam ga platio, ja ću ga prvi. Boli me briga, hoću još jači biti da srušim drva, e da, šta vi mislite zašto smo mi došli ovdje u šumu? Pa zato što ne smijemo biti u gradu i pop to je napitak da aute krenem bacat, zato želim drva, a tu i to drveće, gledajte ovo drvo. To ćemo sad probati otkinuti sa ovim napitkom, naravno. Aj sad neko nek prvo udari šakom, evo sad kad niste popili napitak, evo da vidimo koliko ste vi zapravo slabi, koliko sam ja zapravo slab. Ček, nisam vidio, ne udari ponovo, udari ponovo, nemoj se ozlijedit frajeru. Okej, frajer udaraš ko, gledaj ovo kak je slabo udario ljudi, ali pomoću ovog... Boli te već ruka, ajde oš ti Lukiša, proba da imamo, oćeš ti. Probaj ovu granu zatres, probaj ovu granu zatres, da imamo. Probaj zatres granu, da imamo. Okej, pada po meni, stani, stani, okej. Okej, vas dvojica već možete, ko majmuni, gledaj ko majmun neki se ponaša. Nije dovoljno jako, ovako ljudi. Sada idemo da testiramo ovaj napitak za snagu. E, ajde idemo ga otvoriti, pomirište ga, ajde idemo ga pomirisat. Ajmo. E, ima neki... Ne, malo smrdi onako gorivo, ne znam, znate kako gorivo miriše, onako smrdi. Možda pomiješ. Ali ima neko, da ima neko sla, to da je neko voće unutra, da se da aromu. Ljudi, znači kao voće i gorivo, ovo je presmiješno, ja, mene, znači ja ne mogu vjerovati, to će, ajde, ja idem prvi, jeste spremni? Idemo ovako, idemo, 3, 2, 1, sad. Dosta, dosta. Aaaa! Uvijek, pa ti skakaj sve dobro. Ne, ostavi, nama ostavi nešto, idio ti jedan. Ovo je pre fino! Daj mi još! Ne! Oli! Ovo je pre fino! Da se mi udaljim! Znaš kako je ovo fino lik! Znaš kako je ovo fino! What the fuck! What the fuck! Ljudi! Osjećam se ko da sam lakši, ko da mogu više skočiti u zrak! Lik! Trese to! Nemoj skakat! Jel se trese? Ljudi! Trese to, nemoj skakat! E, bježi od mene, ne mogu kontrolirat snagu! Ne mogu snagu kontrolirat! Ne osjećam se dobro, znači jako sam lagan, šta mi je? What the fuck? Zna sam toliko jak, šta se dešava? Te mi kameru, u stvari slomit ću kameru ako primim, neću primat kameru. Ja ne mogu vjerovat. Ja ni ne znam kak sam se popio gore, ljudi. Kako je on gore dospio? What the fuck? Ja! Ljudi! Šta je ovo, ček da probamo ciglu razbit, šta mislite? Pa lej! Razbio sam ciglu, ja ne znam kako ljudi, gledajte. Nije me ni ozlijedilo toliko. Kako si to uspio? A kak sam se ja popio na ovo drvo, ja ne razumijem, znači... Ne znam stvarno. Nemoj opet ići gore. Neću više ići gore, znači... Pašeš. Previsoko je bilo. E, a gdje se odmakite od mene, ja ne mogu kontrolirat snagu više. Znači, aj vi sklekove radite, ajde vidimo koliko možete sklekova. Aj tvoja ideja, aj ti prvi. Znači, e, normalna osoba može možda maks 100 sklekova, da vidimo koliko ću ja moći. Ću ja moći brzo, sporo rad, ne znam ja, evo, sad on radi, da vidimo kako on radi, gledajte ovo. Okej, solidno radi, iako nije popio napitak za snagu, ali evo sad kad ja udarim od pod... Nemoj. Dobro, neću udarit od pod, znači zatrešću, napravit ću potres, doslovno, ovo je opasan napitak, ali bitno da radi. Okej, Lukiš, ajde da imamo tebe. Okej, 1, 2, 3, opa, to je to, vidite koliko je Lukiša snažan bez napitka za snagu, doslovno, znači, sada imamo mene, mene baš zanima koliko ću ja brzo radit, šta mislite, a? Sam se odmakni od mene, želim da te povrijedim, zašto ne osjećam više, previše sam izla jak. Okej, hoćemo sad da vidimo koliko ja mogu, a šta misliš? Ajde, može, mi smo napravili sad... Sad da vidimo koliko, da vidimo zapravo koliko ću ja brzo raditi, zašto osjećam se lagano, znači kod ih mogu bezbroj napraviti. Ajde, maknite se vi, bješte tamo da vas ne ozijedim, doslovno, znači idemo ovako. Da će izdržat taj beton. Valjda će izdržat, znači ja ne znam. Nema sam pasti. Idemo, 3, 2, 1. Ljudi! Kako si uspio toliko puno? Jeste vi, ne, ovako, da sam brzo radio, znači ja nisam... Brzo lik, vidi s rukama, vidi ovo! Čekaj, stani, stani, odmakni se, kamermane, dođi, vidi ovo što sam napravio! Snimi ovo! Šta mi je sa rukama, odmakne se od mene, gle ovo! Dimi se, nešto smrdi! Sigurno preko tišiš. Ne, ovako ljudi, nije bitno koliko sam napravio, ja mislim da je bitno koliko sam brzo napravio. Znači, jesam brzo radio? Ovo je su komunja! Ja sam ti jedno vidio!
Ja sam samo vidio vjetar, onako ko da trčim doslovno. Ne znam šta se desilo, iskreno, pretjerao sam, gledajte, ozlijedio sam kožu, gledajte ovo. Ozlijedio sam ruke, neću više. Iskreno se nadam da vam se svidio ovaj video. Jesi pogledao što sam napravio? Pa evo, pokazao sam ljudima, gledaj, rupu sam. Zapalio sam doslovno zemlju. Ljudi, ovako, staću sada. To bi bilo to za ovaj video, nadam sam se svidio, ostavite like. Ja sam se iskreno, ne znam, izgleda da ovaj napitak prestaje raditi, zašto? Osjećam se nekako umorno, tako da, to bi bilo to, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!